Da preciziramo, kada su kadrovski problemi u pitanju, znamo da već je izvestan broj godina unazad pričamo o nedostatku ginekologa. Ginekološka služba je u sklopu Doma zdravlja Pirot. Da, da. Da kažemo kakvo je trenutno stanje i hoće li se nešto u skorije vreme promeniti. S obzirom da je krajem prošle godine, koliko se sećam, još jedan doktor otišao u penziju. Tako je. Vidite, to je, ja kažem i nasmejem se usto, simpatična je situacija kada se pojavite sa zahtevom kod Ministarstva zdravlja da se obezbeduje odgovarajući kadar. Oni kažu, ta ustanova je u kadrovskom smislu popunjena. Dakle, vraćamo se na onaj matematički model koji kaže to je tako. Međutim, nije tako. Nije tako. Mi smo prošle godine kao Dom zdravlja participirali kod Ministarstva zdravlja da se obezbedi još jedna specijalizacija iz ginekologije, što nam je odbijeno, uz obrazloženje da je služba ginekologije Pirotskog doma zdravlja popunjena. Jeste ona trenutno gledano tada bila popunjena, ali evo, vi ste već naveli novu činjenicu, jedan ginekolog je krajem prošle godine otišao u penziju. U ovoj godini još dva ginekologa mogu da odu u penziju, jer imaju uslov za odlazak u penziju i samim njihovim odlaskom služba ginekologije u Pirotskom domu zdravlja bi bila u problemu, jer bi ostala samo sa dva ginekologa izvršioca. Priča se o specijalizantima iz ginekologije, jesu dva lekara na specijalizaciji iz ginekologije i oni matematički ulaze u kvotu lekara koji rade na ginekologiji, ali oni nisu operativni u ovom trenutku, oni će doći tek za godinu, godinu i po dana. Dakle, to je ono o čemu pričamo, o proaktivnom vođenju te kadrovske politike, da se na adekvatan način i u odgovarajuće vreme obezbedi adekvatna zamena, pre svega za ove specijalističke službe kakva je ginekologija i pedijatrija u domu zdravlja.